Svaki dan za vas se sprema video, video. Svaki dan nešto novo snimamo, snimamo. Svaki buraz dobro zna za last name. Skrrr, Only Burger. I burazir moj, dobrodošli na šem video Glorije Burger. Pa ti si buraz moj, šta ma, jel ti zirako, a? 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 Razbit ću ih buraz moj, da vidimo šta ću nas. Pama buraz moj, uglavnom burazir moj, šta radimo u današnjem videu? U današnjem videu ćemo prankati našu zajedničku frendicu, frendicu mene i Eme. Ema, pokaži se. Tu sam. Ne želim da pokazati, malo nesramežljiva, ali za prank nije. Uglavnom prankat ćemo i da smo se one jako svađali zato što sam ja kao napadala nešto Mateju, ali to nije bio napad, ja tako pričam s ljudima, ali ponekad sam predirektna pa se ljudi uplaše. Tako da ona će povjerovati i onda ćemo se ja i Ema potući pa ćemo vidjeti kako će ona reagirati. Obavezno na ovom pranku spucite 12.000 lajkova, pretplatite se na moj kanal, postanite dio obitelji Burazira i uključite ovo zvonce dole da primite ove svaki put kad izbacim nove video, to je svaki dan u 12 sati, osim nedelje. Ja imam preći na video. Ništa ljudi, sad čekamo Mateo da dođe, ja se moram nabrijat kao za fight. Ah, ne mogu, kosti me bole, ja ću kao uvijek razbit svih, a nemam snage ljudi više, ne mogu. Ne mogu, ne smiješ se smijat sada, moram, ajmo Gloria, glumi, glumi! Ajde Gloria, nemoj se smijat, sad ćemo, okej. Pa popravljam frizuru za fight, kužite. Joj, ova Ema, kako mi na živci ide, ona će mi reći da ja ne napadam Mateju. Kako će ona meni takve stvari reći? Zagrijavam se već, kužite. Ne, moram staviti naočale, ljudi moji, moram staviti naočale. Tako da se manje smijem. Kada? Mi sam ova mala bahati, ovo je strašno nešto. Ti kužiš da mi nije žao zato kaj si ti nju napala. Jesam ja tebe napala? Napala! E, pa u pravu si, pa ja sam ne kužim. Ne kužim. Ali napala si od Gloria! Nekako mi se bahati, ja ću mi sad krebi doslovno. U pravu je, pa ja to sama znam. Mislim, ona prvi, kaj, pričali smo to. Joj, kako mi je digla šlaknja. Znaš kako što sam sad derala na nju? Zato što sam svetlo nožer nije stalo na tebe, Matea, razumiješ? Pa dobro, ali ona je u pravu. Ti svačaš da neću to pustiti. Tebe. Iko! Ikada dere, razumiješ? Nisam derala! Ne! Mateja, zašto si to napravila? Pričale smo, pa okej, nisam samo ono. Ja to sama znam, a ona nisam ono. Koga si ti išao pričat sa mnom o nekih stvarima koje sam ja znala? Znači ja te sad obranim, derem se na nju! Ej, ne, ti što... Šta da kažem, u pravu si, deri se na nju, kaj da ti kažem? Da! Ko si ti da se ti deraš sad na mene? Znam se te ne gledam. Ne, evo kaže na mene. Kaj bi ja trebala sad se derat da... Kaj bi sad zapšao svi oba dve dižiti tono na mene? Ti, čekaj, ti ćeš... Vas dve ćete mene ovako od nje rad. Naravno da ne! Ajde, ajde. Kad ja zovem svih da dođu ovdje na kvart sada. Što si ti tu nešto... Da, ja sam... Ne, glumite! Ko ćeš mi daš dajda? Ti želite bravo, ne glumite! Znači, slušaj, ja ću ne glumimo, slušaj. Ja ću svi... Ili ste bravo tamo, ne sad to... Ja ću svih sad zvat na kvart pa ćemo vidjeti ko je bio u pravu. A ti ćeš biti na moje ili na njenoj strani, biraj sada. Znači joj stranu ćeš sad... Pa pravo je ona, pa znaš bi sad stala na tvoj jak imam pravo? Onda si ja i ti idemo protiv nje. Pa neću protiv nikom! Kako će zvat na kvart? Čekaj, ti ćeš tako? Kako će zvat na kvart? Šta gledaš? Vidiš se normalno. Mateja! Šta? Pa ti si u pravu! Pa plaćeš! Ženska plaće, smije se ona, glavo! Vidiš se normalno. Pa da se... Ti ćeš da je na njenu stranu? Neću da je na njenu stranu! Ja idem brani! Neću na niče stranu sad. Idi se normalno, ja bih znala da ti si njena toliko luda. Ona bi mene tukla! Ona bi mene stukla! Ona bi mene dosta ono! Ona bi se tukla bez kada! Sve se meni odbrala ruku! Gloria! Ne diraj me, Ema! Gledaj kakve pote zaradio, Matea. Daj, smiri, doslovno, lijepo, kaj je ovako meni došla? Kaj si joj sad odgurnula? Nema, sad kaj si joj pokazala? Kaj si joj odgurnula? Šta si joj odgurnula? Da ću odgurnula? Na kojim si ti drogama, stara? Ne ozbiljne te sad biti. Dobro. Ne, više, uopće mi više nije smiješno. Na kojim si ti drogama? Ti više ne, ti si na mojoj strani tu da si stala. Nisam na niče strani, ja idem, čeka me. Mateja, da si tu stala iste sekunde. Moram doma. Briga me. Šta mi se pa kako te pazi ovo, ej? Dosta hoće svat se svih na kvart, ajmo to riješiti. Ajmo ovako to riješiti, Gloria. Ej, ja zovem ljude. Što ću ja sama rješavati, da platim svoje ruke na njegovu? Doslovno. Zovem ljude na kvart i gotovo. Šta ćeš mi Rahelu pozvati? Ne, zovem ljude.
što će ona platiti ruke na tebi uopće? Ljude? Da, koje ljude? Šta tebe briga koje ljude? Doslovno. Moram ići, čeka, stvarno, tam čeka sam. Kaj dobro, što ću staviti da se popućemo tu sam, ja? Ne, naravno, ideš ti sa mnom. Ne, stani sad da riješimo to do kraja, Mateo. Što da riješimo, ona u pravu? Ja sam u pravu. Kako je u šoku, šta si na mojoj strani, doslovno. Nisam na ničoj strani. To je neka frendica, ono. Nisam na ničoj strani, ali... Ona je na mojoj strani. Nisam na ničoj strani. Kako nisam? Pa nisam ničoj, ali ti si u pravu, a ti kaj si? E, vidiš, ja ali nisam opet na ničoj. Ne mi se unosiš u pati. Jo, gledaj. Šta je mama? Šta se ne ti? Šta je mama? Ogrebala si me! Jesam, vi. Šta je mama? Ne sužim. Šta je? Šamar? Šta je mama? Gle, ajde, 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 ma da se dereš, pa koji ti je? Kaj se dešava? Ja ne kužim, ti si ju napala, ona zadešava mene, a nije me napala. Kaj je vama? Ovo uprno misli da je prank. Doslovno. Bi tu tak stajali, di bi ju, drvo se, eno tamo je, pogledaj. Niste stavili. Kako, zašto da ja pazim kako god da hodam bogato? Zato što mi se bogato što. Ali ti isto pazim. Ja, kaj si jedeš na frendica, doslovno. Ja tu živim. Bol me briga šta tu živiš, ovo je moj kvart. Evo kaj se, a kaj se napravila? Bol me briga šta tu živiš, ovo je moj kvart. Ajmo, paljada s kvarta oba dva. Si dobro? Da te vidim uopće tebi isto na kvartu paljada. Si dobro? Paljada s kvarta si oba dva. Si ti dobro? Ja sam i si bolje nego dobro. Paljada s kvarta oba dva. Si realna? Ako te vidim da hodate po ovom kvartu, gotovo ste. Šta ćeš? Viš kaj si napravila? Aj, moram ići. Da, moraš čekam ići, to ne doma jer živiš na kvartu, idi negdje drugdje. Dobro, idemo u šator, ajde do. Vi niste normalne, vi ste ja prejke. Čekaj, što se Gloria i ja svađamo. Prejke, mi smo svađamo. Da, pa ću se zadnji zalog i krepšnete. Ja gledam koji vrat! E, ja sam očekivala da će ona žešće, ono, reagirati. Ona ništa, ej. Ona ništa. Ona, ja sam gledala da se skužila. Ja sam isto mislila, zato što si gledala stalno prema kameru. Doslovno, ne, ja gledam kao pa di je, kao pa... Htjeli smo uzeti kameru, ali smo skužili da ju nemamo di staviti, pa smo... Doslovno, matite bolje boje ovog mobitela. Da. Kameru nismo mogli di sakrit sad. Bože dragi. Ja sam svojom emom svađa zbog tebe sati je. Pa znam, pa ja gledam koji vrag, kaj se dešava. Ne, znaš što je najtuše? Što se stala na njenu stranu, sad ćemo se stvarno posvađat. Stala si na njenu stranu. Zato što ona upravo, pa nije se derala. Pazi ovo, a ja kažem paljada s kvarta oba dve, ona, ali ja tu živim. Dobro, mi tu živimo, ne ti. Ja kao nema, ne možeš tu više živjeti. Dobro, idem u šator. To je strah, ljudi. Došla ja malo kod Morena i Rahele Lunić da provjerim kako biznis ide ovdje. Evo kako vidite ide. Gloria, prestani snimat vlogove, ne mogu čudno. Rogove? Vlogove! A vlogove! Znači, prestani snimat rogove. Čudno je vidjet Gloriju kako snima vlogove. Zašto? Jer je to njen privatan život. Aha, ja imam privatni život, jesi ti ima čuo, Moreno? Ja! Gabriga, re! Tako, Morenovi aparati ne rade, ja, okay. Gutaju pare. Da li idem ti, znaš šta? Ili on možda laže. Možda ko? Laže čovjek. Ko? Pa taj dečko. Gabriga! Tako je Rahela na sanitarnom čvoru. Da, Rahela na sanitarnom čvoru. Uglavnom, buraziri moji, to je bilo to za ovaj video. Obavezno stavite jedan veliki like. Krv? Preplatite se na moj kanal, postanite dio obitelji Burazora i uključite ovo... Krv će ti stane. I uključite ovo zvonce dole da primite ovaj svaki put kad izbacim nedelje, to je svaki dan u 12 sati osim nedelje i najvjerovatnije idemo sutra u zoološki pričati sa Rahelinim rodbinom, tako da vidit ćemo kako će to proći. Dobri ga! Reš! Svaki bura sada ovo pjeva, sada za nas zna cijela scena, svaki dan je kod nas nova tema, znate da bura čuva leđa, ej! Svaki bura sada ovo pjeva, sada za nas zna cijela scena, svaki dan je kod nas nova tema, znate da bura čuva leđa, ej! 300k, sve zbog vas, gorica.
cijeli Balkan, gori Zagreb grad. 300k, sve zbog vas. Gori cijeli Balkan, gori Zagreb grad.